a između ostalog ekonomske teme i na današnjoj sednici Skupštine Vojvodine. Sednicu prati naša Olja Popović. Olja, danas će biti rasprave i o aktuelnom budžetu. Tako je, Nikolina, rasprave o budžetu biće, ali najverovatnije nakon pauze, s obzirom na to da bi uskoro, kako je najavio predsednik Skupštine Vojvodine Balint Juhas, pauza ovde u pokrajinskom parlamentu trebala da bude između 14 i 15 sati. Dakle, nakon toga tačka dnevnog reda koja se odnosi na novac, na budžet, aktuelni budžet u 2024. godini, i to je izveštaj u periodu od januara do septembra ove godine. Inače, pokrajinski poslanici u ovom trenutku raspravljaju o 7. tački dnevnog reda. To je izveštaj o poslovanju garancijskog fonda Vojvodine za period 2023. godine, a neposredno pre toga usvojili su više finansijskih izveštaja koji se odnose upravo na 2023. godinu. To je izveštaj o poslovanju agencije, razvojne agencije Vojvodine, Zavoda za sport i medicinu sporta, Zavoda za ravnopravnost polova, kao i pokrajinskog fonda za razvoj poljoprivrede. Ono što je zamjerka bila opozicije koji su kritikovali sve te izveštaje, u jednoj rečenici kaže: novac je po njima trošen nenamenski i, kako kažu, citiraću, za sumnjive projekte. Pozicija odgovara da je novac trošen za kapitalne projekte, kao i one koji će biti u ovoj godini započeti, i da o tome, kažu, svakodnevno svedoče obilasci takvih projekata od strane predsednika Aleksandra Vučića i premijera Miloša Vučevića. Pred pokrajinskim poslanicima će se naći kao poslednje tri tačke dnevnog reda, tiču se prosvete, a to je imenovanje člana Saveta Univerziteta Novosadskog, kao i člana Saveta Tehnološkog fakulteta i Fakulteta za sport i fizičku kulturu. Evo, Nikolina, toliko za ovo javljanje. Detaljnije o sednici Skupštine Srbije, Skupštine Vojvodine, šta su rekli predstavnici pozicije i opozicije u izveštaju u dnevniku našem u 17 sati. Studio, Nikolina. Hvala puno, Olja, i na ovom uključenju.